prvi put učestvujem u prestreliju. Drago mi je da sam imala tu čast i zadovoljstvo da budem startni broj 1. Jedva čekam proglašenje pobednika. Prolazno vreme je bilo fantastično, nisam se tome nadala. Staza je sjajna, uzbudljiva i puna adrenalina, što je najvažnije. Interesantno. Znači, vozio sam stazu Ušće koju nikad nisam vozio. Mislim, bilo je super, stvarno, da izneredio sam se, mada ne znam kojom se brzinom prolazi, koja krivina, ko ima i što može da postigne mnogo bolju brzinu. Ali ovako interesantno. I sve je lako, odlično. Tako da se osjećam maltene kao u kokpitu. Petko malo teško, posle sam na mikro zanimljivo. Klijent stanje krivinu. Baš mi je znatra, ali drugi se dobro, nema veze. Sutra dolazim sa drugom ličnom lažom da postavim rekord ovde. To sam se baš lako iznenadio, što sam vidio da je Ušće, a nisam imao nikad priliku da vozim neki auto, trkačku, baš tu, a i ova simulacija mi je baš odlična, kao klinac nisam nešto bio vešt za to. Vožnja jugo hibrida na Ušću, sjajan doživljaj. Doduše, nisam bio dobro opremljen jer su mi ćonovi ovih cipela previše široki. Znate kako izgledaju one patike za vožnju? One su uske. Tako da sam napravio par grešaka, tako da je vreme realno moglo bude bolje, ali iskustvo sjajno. Pa osjećaj na simulatoru je zaista odličan, dobar doživljaj same staze Ušće i konfiguracije, dakle komplet staze za neko ko možda, barem ja lično nisam nešto profesionalac u tih svrhi, više amaterski, zaista je dobar osjećaj. Definitivno drugačiji dojam, pošto moje vraćanje sa splavova je uglavnom bilo na štikle, preko makadam, pa vataš taksi. Tako da je ovo nekako ljepši dom, a da bojim se da mene puštite ovdje pored splavova da vozim. Ne bi više niko išao na te splavove, ne bi bilo ljudi. Mogu da kažem da je izuzetno iskustvo, realan osjećaj, a što je najvažnije, može puno toga da se nauči. Čovjek koji sedne prvi put misli sve zna, ali kad krene, jugo, čudo, ide puna brzina, nekad je put klizav, nekad je krivina, ja sam puno naučio, a ti? I ja sam, Boga mi dovoljno. Pa ovo je prava stvar. Svi oni koji su samo gledali, a nikad nisu uspeli da sednu u trkački auto, doživeće potpuni ugođaj. Zapravo, onu ideju koja se zove 1/1. Jugo je najbolji auto na svetu. Jugo je definitivno najbolji auto na svetu za nas početnike koji vozimo. Velika je razlika kada profesionalci koji ovdje i jesu na ovom štandu Udruženja novinara Srbije, kada vam daju upute kako da vozite, kako da uđete u koju krivinu, kako da savladate neke prepreke, jer bez toga vreme bi bilo
skandalozno za nas koji nismo nikada seli trkački automobil, a ovako je, stvarno je bilo sjajno. Mnogo je zanimljivo, pre svega poučno je za početnike. Mogu da nauče kako se pravilno vozi i mogu da se sretnu sa opasnostima koji mogu da se desi u vožnji. A što se tiče mog kruga, zadovoljan sam. Malo me poslednja krivina kod Asterixa ubila više nego što bih ja hteo. Da sam bio u pravom autu, ne bi bio ovde kod vas nego na VMA, verovatno. Ali ok, ne smijem da se žalim, prvi sam za sad. Predsednik će da vas pozdravi, Vlada Marinković, da vam kaže šta ima na sajmu, to šta nema. Krenut ćemo sa dodelom prvo ovih automobilskih priznanja i moto. Onda će naš predsednik Nebojša Stojanović da podeli ove lente, a devojke će cveće i to ćemo tako nekako da gledamo da ulepšamo. Imamo posle i za novinare, bio je prvi put digitalni press rally na sajmu i podelit ćemo tu priznanja. Imamo i tu pobednike. Vlado, izvolite. Automobilski forum dodeljuje plaketu Habić Slavac, generalni direktor godine. Plaketu za najviše premijera dobija Auto Čačak. Plaketu za predpremijeru dobija Toyota Land Cruiser. Plaketu za jednu novu stvar, a to je monocilindar na zabavan način, dobija firma Ducati. Motocentar godine za Triliobit, Tago Motocentar. Dobroveče i prvenstveno želim da se zahvalim još jednoj na ovoj predivnoj nagradi. Želim da se zahvalim žiriju na ukazanom poverenju i da kažem da ćemo opravdati to u buduće. Što se tiče opreme, konkretno se radi od vlakana aramida, što dovoljno govori o tome koliko je otporna oprema. Pored toga radi se s 3 štepa i Trilobite garantuje da ako pripadu, znači garantuje bezbednost, ali ne daj Bože, ako pripadu opremu na bilo kom delu pocepali, Trilobite bi poklonio novu opremu jer smatraju da do toga neće ni doći. Doprinos ekologiji, NS Steel 1989. Naš brend je DPF Machine, to su mašine koje mašinski peru katalizatore i DPF filtere. Proizvodimo 5 godina proizvodnje koja je u Novom Sadu. Originalan je brend zato što se ne proizvodi u širom regionu, istočnoj Evropi. Nastupamo na raznim sajmovima evropskim. Imamo naše distributere u EU, znači u 3 evropske zemlje imamo distributere koje prodaju naše mašine i to je to. Zahvaljujem se. Millennium osiguranju dodeljujemo plaketu za 5+ paket. Čestitamo vam na osvojenoj nagradi od strane Automobilskog foruma. Recite nam nešto malo više za našu emisiju o tom 5+ paketu. Millennium osiguranje se trudi da zadovolji potrebe svojih klijenata u nekom inovativnom smislu i da prilagodi svoje proizvode svim platežnim, da kažem, statusima u društvu. Vođeni tom idejom smo kreirali od pre 3-4 godine proizvod 5+, koji smo intenzivno promovisali, a on se zapravo sastoji iz 5 osnovnih kasko rizika koje inače prodajemo kroz full kasko. Samo je naravno, obzirom da je reč o derivatu proizvoda, cena prilagođena određenim segmentima tržišta i gde vi možete za red veličine oko 40 € godišnje premije da zaštite svoje vozilo od 5 osnovnih rizika, to je lom stakla, grad i poplava, zamensko vozilo, pomoć na putu i autonezgoda za putnike u prevozu. Dodeljujemo Automobilski forum, dodeljuje plaketu Alta banci za najautokredit. Jeste, mi smo kao banka ponosni što smo sponzor i jedan od glavnih sponzora našeg mladog
i buduće zvezde, odnosno budućeg šampiona Moto trka, Andreja. Ovom prilikom želim da kažem da mi kao banka podržavamo mlade šampione, imamo program koji se zove Alta šampioni, podržavat ćemo sve mlade talente u svim sportovima, to je naš cilj, to je naša strategija, a Andreju želimo puno uspeha i podržavat ćemo ga kao banka u dugom nizu godina, sve njegove uspehe pratiti sa zadovoljstvom. Automobilski forum dodeljuje plaketu za auto styling firmi Kacimbas. Idem za jednog mladog, pametnog i perspektivnog momka, to je Lazar Marinković. Marinković Hofman prima priznanje za makle ispitivač stanja autobaterija. Ove godine smo dobili ovu nagradu za inovaciju, da kažemo, za inovativni uređaj za ispitivanje stanja baterije kod električnih vozila. S obzirom da su ona velika većina vrednosti vozila, posebno u situacijama kada su polovna vozila, bitno je da znamo realno stanje i situaciju kada se ona kupuju. Ovaj uređaj za vreme punjenja u roku od 15 minuta može da odredi stanje baterije nezavisno od spoljašnjih faktora, da li je toplo, hladno i sve ostalo, i da uporedi sa bazom postojećih novih i starih baterija i na osnovu toga da ocenu njenog kvaliteta. To je bio ovaj tehnički deo, sad dolazi ovaj najlepši, sad pozivam predsjednika žirija, Miloša Stojanovića, da kaže kako su oni to rangirali potice ovog sajma, a članice žirija da odaberu bukete za devojke. Raduje me posebno što mi ne dajemo u posljednjih par godina mis nečega, nego dajemo mis po štandovima na kojim rade. Konkretno kao BMW, Ducati, da ne preskočim možda neke fotogeničnosti, elegancije i sve mlade dame, odnosno uvijek izaberemo 6 njih u pitanju, svaka dobije lentu. Na jedan način može da im bude jedan od razloga da na neki drugi način razmišljaju, prvenstveno da obrazovanje stave akcent na to, samim ti što i sami mlade lepe dame rade na sajmu kao hostese, to je za svaku pohvalu. Znači, devojke koje rade, zarade svoj lični dinar, da bi imali u životu da ulože u stvari koje žele. Mums Presreli Srbija, Udruženje novinara Srbije, Govorski sajam dodeljuje priznanje Presreli. Odmah po prvog mesta, tako da red. Stefan. Mi uvod pazimo ko su budući šampioni, tako smo u jednog dana penzionisali. Imamo jednog juniora koji je na Presreliju vozio, neću da kažem vreme, ali je jako dobar. Neću kažem vreme zbog pobednika seniora, tu su negde. Veljko Pavlović. Pa ništa, vrlo zanimljiva stvar i pre svega poučna, zato što daje priliku početnicima da se oprobaju u vožnji i da steknu neko iskustvo, prediskustvo što se kaže, i pokazuje maltene i takođe neke opasnosti. Tako da, eto, trudio sam se, hvala na priznanju.